Videli smo, pokazali su nam kako se meri brzina vetra i smer vetra. Pokazali su nam i kako se meri temperatura vazduha, podzemne vode, kako se kontroliše čistoća vode, da kažem. Pokazali su nam i deponiju, gore je deponija. Sada ćemo da idemo tamo i ne znam. Za prošlogodišnji konkurs smo radili, pravili smo haljinu za lutku od recikliranog materijala. Ovu godinu ne znam da li ćemo da učestvujemo, najverovatnije hoćemo, ali to nije 100% sigurno.